Ovogodišnji velikogospodinski dan u Novom Bečiju održat će se od 23. do 27. avgusta, a ono što svakako predstavlja srce ove manifestacije, otkako se ona održava u svom modernom obliku, jeste revija paradnih zaprega, jedna od najvećih i najboljih u čitavom okruženju. Revija paradnih zaprega ove godine održat će se u nedelju 26. avgusta, a ovom prilikom proslavit će veliki jubilej, 25 godina svog postojanja. Više o ovoj značajnoj manifestaciji ispričao nam je Miodrag Mića Duin, predsednik Konjičkog kluba Vranjevo iz Novog Bečeja i organizator revije paradnih zaprega. Mi smo već preduzeli sve mere da to se održi kao i uvek uspešno i bit će pehar i sve to što prati taj poziv naših gostiju. Tako da je velika gospodina za nas velika čast, ona je zaštitnica našeg Novog Bečeja, naše varoši i Konjičkog kluba Vranjevo. Tako da se mi dičimo sa tim i ponosni smo, jer smo i mi deo, zaštitni deo gospodine koji smo bili pokretači same te revije i te manifestacije. To građani naši prepoznaju i tako ja ih isto želim pozvati da dođemo ove godine u što većem broju. Četvrt veka, 25 godina postojanja kluba, jedni smo od najstarijih klubova u našoj lepoj Vojvodini. To ljudi prepoznaju i u velikom broju se odazivu i dolaze kod nas. Vidjet ćete, tu će dobiti dosta vrhunskih konja gde se ne može vidjeti u ovim lokalnim revijama. To samo može da uradi gospodina, to je naš Novi Bečej, tako da ljudi vole da dođu kod nas, jer znaju da će dobiti lepo dočekani, da je tu revija jedna od najstarijih i najboljih, mogu reći slobodno. Tradicija naša govori da mi u 12 časova krećemo ispred naše zemljoradničke zadruge Vranjevo, tamo je klub osnovan, tamo smo se mi i tamo nam je bilo i mesto, i mi odatle s povorkom krećemo ka našem prelepom Keju, gde se održava svake godine, znamo kako. Nedelja, jeste, jako je to veliki problem. Vidite, ja ću vam reći navike naše. U 12 sati natarati Vranjevčane da ostave supu nastali da dođu da vede reviju paradnih zaprega, to je malo teže. Ali mi smo se dosjetili pa smo tu uveli u takmičarskom delu i deo dečije zaprega koja se takmiče. Upravo zbog toga što tada i stariji ljudi žele da vide svoje unučade pa dođu, tako da je nama i to drago. A mi smo isto tu jedni od pokretača i prvi u Vojvodini što se tiče tih dečijih zaprega. Nije bitno šta će, oni svi su prvi. Ja dam pehare svima jednako, znači svi su osvojili prvo mesto. Jer to je budućnost našeg sporta. Danas, sutra, ovi veterani kao što su Vesa Ćurčić, kao što je Branislav Laškarin, kao je Bogomir Bujeckov, koji su maltene povukli se, došli su mlađi. Došao je Ostojić, došao je Duin Igor, došao je Popov Igor, došli su mlađi ljudi. Međutim, mi imamo još mlađe, to su mali Rada Laškarin, zatim Željko Duin. Tako da, što se tiče samog kluba, nas ima negde oko 25 članova koji smo redovni, tako da neće biti problem za egzistenciju, za postojanje. Ipak je u Novom Bečiju konjarstvo sport maltene broj 2-3, tako da smo tu pri vrhu i to ćemo se truditi da to tako i bude. Ostatak intervjua sa predsednikom Konjičkog kluba Vranjevo možete pogledati na programu naše televizije večeras u 20 časova u još jednoj emisiji iz mog ugla. Sredina avgusta vreme je kad roditelji uveliko razmišljaju na koji način će uspjeti da pripreme i opreme svoju decu za predstojeći početak školske godine. Knjige, sveske i ostali školski pribor, uz adekvatnu obuću i odeću za jesen i zimu, predstavljaju velike izdatke za kućni budžet većine porodica u Srbiji. U kojoj meri ovo utiče na vaš kućni budžet, pitali smo vas u okviru ovonedeljne ankete. Pa mnogo, pošto je skupo, plaćamo i knjige i sve što treba uz knjige i tašne i ekskurzije i užine, treba Boga mi puno. Pa ne, pošto moj sin sad prošle godine je bio prvi razred, uvijek praktikujem bar do četvrtog razreda da ima nove knjige. A što se tiče opremanja za jesen, odeća, obuća? Pa i to isto. Kupujem i puno je. Puno je teško, čovjek se snalazi, eto radimo stalno i baš se borimo, ali uspevamo nekako u tome. To je vrlo dobro i skupo i maltene deca koje nemaju, ti nemaju šta da, a ovi koji imaju, ti imaju više, a neki nemaju ništa.
Na koji način ste snalaziti? Pa šta ja znam kako ko. Neki socijalno, neki ovako, neki onako, neki krađa, svakojakih ima. A šta vi mislite? Koliko je teško? Pa isto, ja mislim da je, to što rekla i koleginica, da je jako teško, iš pogleda to koje je samohran roditelj, treba svugdje gdješ da zaradiš da bi imao, da stekneš uslove da bi plaćao djeci za školovanje i sve što treba. A polove knjige ili tako nešto, koliko to znači? Pa, dosta znači kad bi imali polovne knjige da se davaju i plus da ima negde besplatno, što kaže, u školama što ima. E, to dosta utiče, a ovako je jako teško. Moj sin trenutno polazi u prvi razred srednje. Odlučio se za Bečejsku gimnaziju, jezički smer koji ovde ne postoji. Navodno oni su tamo organizovani, ali vidjet ćemo, znači dolazi jedna mesečna karta, autobuska i sve ostalo uz to što ide. Za knjige isto ne znamo kako će se odigrati. Poprilično opterećuje, sad ko se snalazi radi malo više privatno, nekako to izdržava, ali svake godine je sve više, znači školovanje je daleko od toga da je besplatno. A samo opremanje, odeće, obuće ipak? O tome da ne pričamo, deca su sad toliko pomodna da više uopšte ovde da ga vodim nešto da kupi, ni slučajno. Znači prevazišli smo sve te stvari. Radovala sam se dok je bio manji, nije patio od nekih, kako se sad zovu, njujorkeri, ne znam ni ja koji sve butici, ali obavezna sam da tamo idem i da jurim neke rasprode i tako dalje i tako dalje. Tako da nije to samo kod mog deteta, kod gronjih je tako. We'll be right back.